E, gledaj, on kaže, volim te, a ne znam zašto, i ja tebe isto. Mislim, znam zašto. Ja znam zašto, tebe volim, da. I znam zašto te vole mnogi naši evrovizijski predstavnici, zato što masa tih stvari iz onog vremena u ovo ne bi bila takva da ti nisi bila šef delegacije, da ti nisi nekako i poduprla i nekako zaokružila i minglovala među delegacijama sa svojim prijateljima i nekako tu Euroviziju držala ovako. Anja Roglić, naša gošća. Divna ti je najava, mnogo ti hvala. Kako? Iz srca. Kad je iz srca, onda ne možda pogrešiš. Hvala puno. Da, jesi gleda... Prvo da kažem, ajde prvo to da se vratimo u naše vreme. Da. 20 godina od pesme Lane moje. Jeste, u nedelju je tačno 20 godina od tog čuvenog finala, kada smo se nadali da ćemo biti prvi i bili drugi, doneli veliku sreću našoj zemlji. Pa, bilo je to jako jedno lepo vreme i tada smo bili onako prvi put tamo i još nismo znali šta nas sve čeka, ali čini mi se da smo bili super profesionalci i da smo to dobro radili. Mislim da je ta pesma zaista velika pesma. Željko je jedan izvođač vođa. Imali smo divnu delegaciju. Evo, vaš bubnjar Draganče je bio sa nama u ekipi. Kako ga zoveš? Draganče. Draganče? Da. Hello! Tako da smo imali divan tim. I prosto taj početak je bio jako dobar. I baš sam negde rekla, dalo nam neke apetite za dalje velike. Mi prosto nismo nikada posle više bili spremni na to da budemo lošiji nego što smo bili prvi put. Da, imam utisak da je to neko vreme i tog emotivnog i kreativnog zaleta bilo baš ono koje se ispostavilo kao jedno od najplodonosnijih naših vremena kada je Euroviziju u pitanju. Željko jednom, pa onda Marija. Pa Jelena, pa... Evo, ja ću sad ti kažem, bez obzira na 20 godina pesme Lane moje, meni je najbolja pesma od svih, i da uzmemo sad i Konstraktu i tako dalje, i nije bitno što je Željko ovde u konstelaciji ovog kruga ljudi, nije Ljubav stvar. Stvarno? Da, iz ovog trenutka mi je to najbolja evrovizijska pesma naša u poslednjih ne znam koliko godina. Ta pesma je isto imala neku svoju istoriju. Ja tada nisam radila... Te godine nisam vodila delegaciju, bila sam na takozvanom porodiljskom odsustvu. Međutim, Željko i ja smo se našli u studiju i onda je on meni puštao neke pesme za koje je mislio da su možda bolje da idu na Euroviziju. Onda sam mu ja rekla, da se sjećaš onog nekog instrumentala koji imaš u tvom kompjuteru koji si radio nekada davno, ma ne mogu to sada da nađem. Ajde, pokušaj to da nađeš. I on nađe taj instrumental. Sedne za klavijaturu, počne da svira taj instrumental. Znaš kako je to? Tako nastane ta pesma. Možda li čujem? Samo malo iz tvog. Naravno da zna. Samo malo, samo refren. Kako? Olga svirala, pevala. Vidi kako se... Ja vam se izvinjavam, ovo nije bilo planirano, ali ne mogu. Dajte. Gledaj, to sam samo ja, uvek sam te voleo. Nije ljubav stvar, pa da ne znam šta ću s njom. Hvala. Divna Olga. E, samo da pitam režiju, je li imamo Nataliju na vezi? Ništa mi ne govore. Do tada. Dobro. Gledala si ovu Euroviziju. Kako da ne? Gledala, pisala ko će ući u finale. Ja imam ceo taj protokol gledanja. E, ajmo, pošto si ti kompromisna osoba i znaš sve i pravdaš i sve i nekada čak i kada smo pre razgovarali o tome, jo, šta ovo da ti gleda? Pa ne, to je Eurovizija, to tako. Ove godine kada si gledala Euroviziju, šta si zaključila? Eurovizija slobode više nego ikad. Eurovizija angažovanija
nego ikad. Eurovizija više u kontekstima nego ikad. Jeste. I Eurovizija više nego ikad ispred muzike. Tako mi se čini. Ali ja ti imam tu jedan problem. Meni je uvek najvažnija muzika. Pa ja to isto želim. Zato ti kažem ispred muzike. Sve je ispred muzike. Da, meni nije bila tako loša muzika. Dobro. Meni je bila fantastična... Znao sam da ćeš da je braniš. Da, meni je bila fantastična produkcija tih nastupa i mislim, što bi rekao jedan moj drug, treba Eurovizija da bude svake godine u Švedskoj. Oni to stvarno rade fantastično. Ti nastupi su do te mere dobro izrežirani, svetlosno urađeni, grafike. To je na nekom nivou koji je stvarno ispred svih nas. Bilo je tu dobrih pesama. Šta, na primjer, po tebi? Pa dobro, meni se sviđa, jako mi se sviđa Grčka. Dobro, a ti se sviđa i nastup? Ne, onako, mi se sviđa nastup. Da nastup je bio mnogo loš. Prehlađeno i tako dalje. Pa ne znam šta, ali nije prešla rampu, ja nisam čuo tu pesmu. Ali meni se sviđa ta Grčka. Dobro. Sviđa mi se jako Francuz. Sviđa mi se, meni se sviđa Holandija. Dobro. Meni se sviđa Holandija. Meni se ne sviđa suknja. 14 godina, ne, to je Švajcarac. A, Švajcarac, dobro. Mislim, jeste. I nemam ništa protiv, nego samo je ovo tempirano. Mislim, znaš, nešto što je na prvu... Ali on peva fenomenalno. Jeste, bolja pesma nego... Naravno, ja volim Baby Lazanju. Da. Meni je dobra i slovenačka pesma. Veronika, fantastična. Fantastična. Naša Teja je isto jedna super devojka sa super nastupom i jednom divnom kantautorskom pesmom i divnim izvođenjem. Kaže naša komentatorka, tražim pravdu za našu stenu. Jeste, tražim pravdu za našu stenu, mada nije loša ni ta ukrajinska stena, nije ni ta pesma loša. Italijanka mi je bila bolja na San Remu nego sinoć, ali ajde vidjet ćemo kakva će biti u finalu, možda uvidi koje greške imala. Ja sam imam utisak da nešto, ni muzika, nešto se to nije sklopilo. Nešto se s njenom pesmom desilo, kao da je bila tiša od ostalih i kao da njen vokal nije bio dovoljno prezentan u direktnom prenosu, mislim pričamo o Italijanki. Jeste. Ali... Eto, to su neke pesme koje su mi se... Izrael kao takav i pozicija Izraela u svemu ovome. Pa ne znam šta da ti kažem. Meni se pesma jako dopala. Pa meni onako. Dobro, meni se dopala i situacija da nije toliko bila poremećena od strane publike. Nije, a mogla je. A mogla je. Jeste, bila je vrlo stabilna i na konferenciji je dala neke fine odgovore o situaciji u kojoj se nalazi, da smo mi tu zbog muzike i nečeg drugog i tako dalje. Tako da vidim da je... Ono, žena je pribrana. Da, dobro, i trebalo je. Trebalo je ono i snage i to se... Kakve su ti prognoze za... Ne znam, naravno da navijam za ekipu koja vodi hrvatsku delegaciju i za tog divnog dečka Marka koji ima filmsku priču. Mislim, on je prosto ušao kao rezerva, pobedio i osvojio Evropu. Moglo je da se desi da ne uđe uopšte na finale Dora i da ne ode na Euroviziju. Tako da je njegova priča zaista filmska. I meni se on sviđa i sve zajedno to mi je baš dobro. Ali može biti neko iznenađenje vezano za Francusku. Mislim da Francuska nikad nije imala bolji nastup. Imala ova naša, ova što je sa našeg područja, ali je bila druga. Pa da, mene to nešto nije diralo. Mene ovo dira. Meni taj kostim ovog Armanijev, što u čemu je bila. Pa dobro, dobro, sad da kostim me možda dirnu, ali ona me nije dirnula. O, evo je Natalija. E, ajde. Natalija! Ćao ljudi, veliki pozdrav za Anja Roglić. Ovdje smo Anja Roglić i ja i raščlanjavamo ukuse, sentimente i emocije prema Euroviziji. Ajde, ti si tu na licu mesta i pričaj. Šta je ono što bih htjela da nam saopštiš? Upravo je počela generalna proba, prva generalna proba velikog finala. Spektakularno počinje. Otvaraju je hitovi, veliki švedski hitovi. Moram da kažem da se između ostalog izdvaja ABBA, ali i Roxette, She's Got the Look. Tako da je to stvarno spektakularno. I naravno sad je Švedska na sceni, pošto oni otvaraju inače sutrašnje veliko finale. Malo je glasno, ne znam da li me čujete. Čujemo te savršeno. Čujemo te savršeno.
E, reci mi sad ono, ajde sad si tu. Jutros kad smo pričali, rekla si nam kao iznenađujuće da je Izrael došao na drugo mesto po kladionicama. Kada si sad došla u taj novinarski deo, o čemu se priča, šta je najviše spominjano, šta je sad to na vrhu jezika svim novinarima što bi hteli da saopšte svojim nacijama? Za sada svi jedva čekaju ovu generalnu probu da počne, odnosno da vide šta je to Švedska spremila u revijalnom delu i konačno da li će se pojaviti ABBA. To je ono pitanje broj jedan. Pa neće, A nekako, 100%. Sada svi gledaju na Izrael možda malo i drugačijim očima, s obzirom da su kladionice ih visoko pozicionirale na drugo mesto. I da je ona upravo sada u predstavljanju zemalja na početku izašla u tom defileu, dakle za nju sad više nema nikakve brige, ona više nije u strahu, ona je izašla, ona maše, ona pozdravlja publiku, ima malo i publike u areni, to je poznato da oni puštaju publiku i u okviru generalnih probi, ali u svakom slučaju sad je najvažnije zapravo večerašnja proba kada stručni žiri ocenjuje izvođača. Da, dobro, kakve pozicije naše Teodore? Nismo bili baš sjajni na kladionicama. Imam utisak da nam je loš kvalitet prve večeri, sad da budemo stvarno iskreni, išao i na ruku, da to što je bilo malo melodičnih pesama, bilo više nekako nastupa nego što je bilo numera, da je to išlo Teodori na ruku i hvala Bogu mi prođe smo u finale. Kakva je sada pozicija Teodore i šta kažu novinari? Tako je, Boško, ti kao da si ovde. Nije siguran da si tamo. Pa kako ti kažem, ja sam stari evrovizista, mada se opirem tom sentimentu. Znam, ali hoću da kažem da i ti ovde nedostaješ. Sve što si rekao da se ne ponavljam je upravo tako, ali Teodora nekako, evo, i ja kad sam intervjusala, rekla je najbolje radi kad je pod pritiskom, šta god to bilo, ali ona će sutra biti po mom skromnom mišljenju i po mišljenju naše delegacije pa bar za još jedno 30% bolja, jer je uvežbana i sada je finale. Nekako mnogo veća euforija i mnogo bolje svi radimo pod tom euforijom. Da, na kraju krajeva sutra će se i pojaviti euforija, a to je Loren i predstavit će medli svojih pesama i Boško za tebe nova pesma koja se zove Forever. E, tako, pozdravi ti nama Lorin, izgrli Teodoru, volimo te puno, pozdravi cijel region tamo koji će nas sutra predstavljati na toj Euroviziji, mi ćemo za sve njih da glasamo, a da volimo svoju takmičarku. Tačno. Jel tako? Kako ti vidiš našu poziciju u sutrašnjem finalu? Jo, znala pa, si ti da proceniš baš da. Kako treba. Ajde pa sad. Neću da procenjujem. Mislim, ja bih stvarno voljela da se ona visoko pozicionira. Mislim, nema takvih pesama. Njena je stvarno drugačija od ostalih i ima jako malo balada i to nama ide na ruku. I taj nastup je onako jednostavan, drugačiji, dobro izrežiran i super je. Sve je to nekako leglo na svoje. Mislim, čini mi se da je u odnosu na naš festival, na kome to isto jako bilo dobro, ovo za jedno 40-50% pa, bolje. Pa mislim, samo da ti kažem, evo što sam, kada sam gledao onako, ono pre nego što je, po onome, po tehnici koju imaju Šveđani u sali, izgleda nije sve ni do što više tehnike u jednom prostoru. Ovde ima taman tehnike, ali kad neko zna sa tom tehnikom da radi, što nama često nedostaje u ovdašnjim uslovima, onda to izgleda ovako spektakularno. Meni stvarno to izgleda baš dobro. Meni je bilo žao što prošle godine nisam išla misleći da će BBC to stvarno uraditi savršeno. U prenosu je to izgledalo dobro, ali kažu ljudi da je to tamo bilo malo haotično. Ali mislim da Švedska ne može da omane, oni to stvarno rade. Ono, to je klasa jedna, mislim, treba svi da odemo na obuku kod njih. Da. Ja mislim da si u pravu, ali i kod njih po pitanju stava o tome šta radi i po pitanju emocija kojim se obraćaju oni i tom festivalu Jeste. I nama. I oni se, ne znam da li si primetio, jako se ponose svojim izvođačima od ranije i nekako taj humor, onaj interval akt, ono što je bilo juče. Si videla sinoć? To je... To je, za mene je to bilo tako dobro. Ili imamo režije taj deo? Ja sam pitao slučajno. Kao musical, mislim, ti tekstovi, oni su to već radili kada je bio Eurosong u Stockholmu pre par godina, ali
I vi vidite koliko oni vole svoju voditeljku, komičarku, Petru Mede. Mislim, to je euforija veća za njom nego za bilo kojim izvođačem. Dakle, podržavaju to što imaju. Da, i meni je to pojavljivanje ove Turkinje, Grkinje i Šveđanke na tom jednom mjestu. Da, ta Turkinja, to je bila naša prva Eurovizija 2003. Kada smo išli zapravo da se pripremamo, da vidimo kako će, šta nas čeka 2004. Mi smo bili 2003. u Rigi, ja i Dragan Ilić, i tada je pobedila Sertab i baš mi je bilo nešto drago što su je se setili posle 21. godine. Meni iz ovog lokal patriotizma, meni je number one. Meni je Elena Paparizu. Fantastično izgleda, super peva, sve je bilo dobro. Ja moram se pohvalim, ona je bila uživo kod nas u emisiji Safta i Pink pred nego što je otišla na Euroviziju, tako da smo imali priliku da je ugostimo. Da, pa nekada je to bilo drugačije, ljudi su dolazili, nije bilo sve na društvenim mrežama. Da, da. Tada si morao da ideš od zemlje do zemlje da promovišeš svoju pesmu i ja se sećam i kad je bio Željko i kad je bila Marija, morao si da odeš u Estoniju da promovišeš svoju pesmu, a ne da snimiš video na TikToku i to ti je dovoljno. I ja se sećam i onoga što je bilo još lepše kada je Željko u pitanju, to je Lane Moje, a posle toga neke posete Grčkoj gde je Lane Moje bio već veliki hit. Jeste, pa evo ja sam sad bila u Atini i, ne znam, kupila sam neku ogrlicu, nije ni bitno, i neka žena u prodavnici mi kaže, odakle ste? Ja kažem, iz Srbije. Ona kaže, jao, Lane Moje. Hoću da kažem, ta pesma živi posle 20 godina u Grčkoj kao da je bila juče. Da, kao da je bilo juče i ti ja bili sa Knezom, a kao da je bilo danas pričamo ovde. Ja bih volila da za 5, 7, 8 godina podelimo još neko evrovizijsko iskustvo. Bilo bi lepo da idemo zajedno. Koja je tvoja najomiljenija evrovizijska pesma? Ne mora da budi za ovih posljednjih. Aha, moja najomiljenija pesma je Nocturno, norveška pesma, rađena zapravo kao instrumental sa vrlo malo pevanja. Zapravo to je za mene neka vrsta preteče Lane Moje. Lane Moje je zapravo bila kao neki nastavak te pesme samo u balkanskom maniru. Mislim, meni je to... Meni je to najbolja pesma Eurosonga ikada. Da ne zaboravim Lorin, da ostavim po strani Abu, ja bih ovo gospodina Ribaka, I Believe in Fairy Tale. A, da, vidiš, to vole i deca. Pa kako, mi deca volimo to što je iskonski, suštinski lepo. Da, da, ja sam se vratila malo u taj stariji period, ali od ovih novih, pa ne znam, ja volim Monsa. Mons mi je super, Heroes. A, dobro. Da, to mi je super. Ove, naravno, Italijani su mi fenomenalni. Njih si zaboravio. Mislim, oni imaju svetsku karijeru kao niko. Oni su zapravo najviše profitirali i napravili ozbiljnu karijeru posle Eurosonga. I posle njih sad Lorin. Da, da, da. Ali mislim da je to druga dimenzija. Jeste, potpuno druga. Mislim da su i Maneskin je klasa mnogo veća što se tiče daljeg posla koji su napravili. E, tako mi želimo nekim od ove godine. Hvala ti puno. Hvala tebi što si me zvao. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.